Automedija. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Intervju. Posle kiše mora da zasije sunce. Zapamtite to. Uvek kada se nađete na rubu života i kada mislite da izlaza nema, setite se da je svaki problem rešiv i da se rešenje krije u vama. Moja današnja gošća je osetila ukus dna, ali joj se ipak više svidjelo da bude na tronu, pa je za kratko vreme uspela da se, kao Feniks, digne iz pepela. Ja sam Danica Maksimović, vi slušate Automediju. Ja ću sa vama provesti izvesno vreme, sve što sam rekla istina je, ali bilo je jako malo onoga što sam rekla, a da nisam mislila. I sve to možete da podignete na kub i na kvadrat i bilo bi malo. www.autobrief.com Autobrief. Sadržaj koji osvaja. Autobrief.com. Sela sam u auto i uputila se ka Zvezdari, opštini u Beogradu u kojoj živi naša glumica Danica Maksimović. Još preko telefona mi je rekla da želi da me ugosti u svom domu. Bila sam veoma uzbuđena. Moje uzbuđenje je bilo još veće kada sam zakoračila u prelepo dvorište okruženo crvenim ružama među kojima stoji još lepša kuća. Vidi se da je zidena sa dušom. Danica je primetila moju radoznalost, pa mi je sa zadovoljstvom pokazala svaki kutak u kome provodi dane. Intervju. Moram da kažem svoj prvi utisak kada sam ušla ovde kod vas, u vaš skromni dom. Ono što je mene očaralo, to je prelepa bašta koju sam imala priliku da vidim, pa me zanima, pre svega što ćemo pričati u ovom intervju, je li vi sami održavate ovu baštu? Kako je ona izgleda ovako prelepo? Trava je tako sveže ošišana, kako je to dobro napravljeno, ružno sa svih strana, mislim, nisam neki vesni poznavala cveća, ali ono što sam videla me zaista ostavilo bez teksta. Pa sve što vidite, to sam nekako tokom godine i upoznavala cveće i biljke, mada sam volela, to mi je ostalo od moje mame, kulinarstvo i ljubav prema cveću i biljkama. I mislim, dobro, ja sam dete sa sela, to mislim, verovatno negde u vama stoji, čuči nešto što je vezano za zemlju i vezano za tako taj neki iskonski naš mentalitet, roditi se ispod rudnika i u Reljincima, odrastala sam u Aranđelovcu, u jednoj banji, tako reći, park, ceo grad je park i banja, tako da je nemoguće ne voleti prirodu. I prosto sam sebi dala u zadatak da imam neku svoju oazu, jer je posao koji radim užasno stresan i teško je odupreti se utisku da prosto si non stop u zatvorenom i pod šminkom, pod reflektorima, u znoju, u onako prilično ustajalom vazduhu, jer je takav u svim pozorištima. Spomenuli ste, kada smo ovako neformalno pričali, da sve u životu radite temeljno, dakle, da se uvijek odlučujete da završite jednu stvar pre nego što krenete sa drugom. Takva stvar je bila i kada ste birali i uloge, pa me zanima sada, od svih uloga koje ste ostvarili, obično kažu da je većina vaših uloga bila takozvana žena sa margine. Da. Koja uloga je vama najdraža, gde ste se najviše prepoznali i koji ste onako možda se najviše ljubavlju radili? Pa bilo ih je, ja sam pravila lepezu tih žena, nisam htela da se ponavljam, jer sam takav tip i ako već dobijem nešto slično, to ne može biti nikad isto. Uvek su neke drugačije date okolnosti, ili su drugi partneri, ili su drugi reditelj, drugi koncept, ili je to epoha, kao što je bilo u Vrteš koji je radio, recimo, Dejan Mijač, što sam vidjela baš tu uličarku, i ja kažem, što profesore, baš ja. A on kaže, Dano, pa to je svetska uloga, belosvetska. da treba da kaže da ću ja to najbolje da shvatim i da nekako uradim, jer sve drugo nije toliko bilo bitno, jer ja sam počinjala predstavu, sa mnom je počinjala predstavu i morala sam da završim, tako se zatvarao krug i ubedio me je. I ja kad pristanem da radim i kad shvatim da je to sad moj deo koji ja moram da odradim, onda se ja neverovatno dajem i posvetim tome, tako da tu nema, ne sme da bude propusta u smislu da ne opravdam poverenje reditelja koji mi je tražio da odigram takvu ulogu. Možda mogu reći za vas da sam
emotivna žena. S obzirom da malo čas kad sam spomenula da ste odigrali ulogu u filmu Bal na vodi, pročitala sam negde da ste otplakali tu ulogu. Pa jesam, da. Zašto? Pa zato što je to, da kažem, ako se čovjek nešto dogovori, pa vi onda dođete na snimanje, znači umeđu vremenu traje snimanje, pa negde na pola vam se dogodi nešto što apsolutno niste očekivali, niti je trebalo da bude tako kako je bilo. Kako sam došla da potpišem ugovor, tako je bio tu direktor Nikola Popović, Dragan Kresoja, reditelj Jovan Ačin i snimatelj Tomislav Pinter. Ja kažem, molim vas, samo mi interesuje kako će ova scena da izgleda, pošto sam trebala da budem potpuno naga. Ja ne bih to nikad uradila da su oni meni rekli da će to da bude tako kako su tražili na snimanju. Pošto se to sve dogodilo u dve rečenice, rekli su ovo će da bude total, ovo će posle da budu krupnjaci, ništa se tu neće mnogo videti, to će biti senke, ovo ono. Međutim, kad sam ja došla na snimanje, Jovan Ačin kad je mene video nagu, on je potpuno odlepio čovek i počeo se raskadrirala, što kažu kamera, levo, desno, napred, od pozadi, ja potpuno odlepim, tu nisam mogla da verujem. I počnem da plačem i da se tresem. I da se raspaljam tako naga sa njim. Jer nije uključena kamera, nego počnem tako ludujem ja. Šta to znači? Znači da niste bili iskreni kad smo razgovarali. Vi ste da ja samo potpišem sve izobećavali, a onda sad sam došla na snimanje i sad to više ne važi. Mislim, ne, izađite napolje. Ja izbacim reditelja, ja ne znam da se to dogodilo u istoriji filma, da glumica izbacila reditelja na našim prostorima, možda negde tamo. Borila se protiv nekadašnjeg političkog režima u Srbiji 90. godina. I taj protest, prema onome što sam ja, kada sam radila neke istraživanje o vama, se najbolje ogleda u kabareu Godine zapada, koji je bio direktan napad zapravo na knjigu Slobodana Miloševića, Godine raspada. Pa sam čak i pročitala da ste negde potajno želeli da budete uhapšeni na sceni, po znacima navoda. Je to tačno? Jeste. Dobro, ja bih rekla da to nije bio to napad, to je bila replika. Jer ja, dok sam pripremala taj kabare, ja sam bila u jednoj specifičnoj životnoj situaciji. Tada sam ostavljala alkohol i bilo mi je neophodno da uz rad, jer ja nisam žela da idem ni u kakvu ustanovu. Jednostavno sam imala dovoljno snage i tako čvrst karakter da kad nešto odlučim, tako mora biti. Kad je zaživeo taj kabare, on se u podnaslovu zvao kabare Danice Maksimović, ali je stvarno bio Godine zapleta, jer je to meni negde davalo kao argument da se ja prosto suočim sa svakodnevnim problemima i zato sam ja mislila da će me uhapsiti jer sam ja prozivala i gospođu Marković i Slobu kad je to bilo stvarno neverovatno, ali glava u torbi, mislim. I kad je gospođa pitala šta to hoće Danica Maksimović, ko je ta Danica Maksimović, šta ona hoće. Tako da sam ja dobijala onako, mislim, dojave da ja treba da prekinem sa tim. Spomenuli ste malo čas da ste u tom periodu se lečili od alkoholizma. Da. Ono što je meni tu zanimljivo i s jedne strane fascinantno, to je da jedna osoba kao što ste vi javno govori o tome i da se javno suočava sa tim problemom. Koliko je zapravo teško da kad imate neki problem, da to iznesete u javnost i da se na kraju krajeva sami izborite sa tim? Pa to, kad pogledate sa moje tačke, to i nije bilo tako teško. A jeste teško svakome ko ne prizna da ima problem. To je onda sukob i sa samim sobom i sa okolinom. Ako shvatite da vam taj problem i taj porok koji imate, to je porok svakako kao što je narkomanija i duvan i mislim ima tu još i kocka i što sve ne, jel? Ovo je nešto jedan od najtežih oblika, ali on najdostupniji. Jer ovaj posao jeste stresan i ja razumem zašto ljudi upadaju u zamku. Međutim, ako to bude jače od vas i ako to prevlada, onda je to stvarno porok i ako vi ne možete se oduprete, onda imate već problem. Ako ne priznate, onda je to problem na kubi, na kvadrat. U prvim razgovorima sa stručnim licem sam shvatila da ja moram da se što pre oslobodim toga da ne bi. Nisam ja dugo bila u toj fazi, ali sam shvatila da sam sve češće i da uživam u tome i da volim kafanu i da volim muziku i da mi to prija, ali to vas odlači od nekog realnog i stvarnog života. I mislim, govori me Muci Draškić, ma šta će tebi, ti si luda i bez toga, tako da mi je bio sladak. Kad god mi to kaže, kažem, upravo si Muci, treba si to ranije da mi kažeš. Danica mi je zatim ispričala nekoliko anegdota kojima sam se slatko nasmejala. Čak i otkrila fobije nekih svojih kolega sa kojima je putovala po svetu. Komentarisale smo i aktualne dešavanja, ali o svemu tome u narednim emisijama. Slušajte Automediju. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interactive Medijska grupa.